mi sve šta mi radi. Ne volim ga uošte. Baš je odrazan. Idem sada na stanicu. Ne znam kad će da dođe ovaj voz. Moram da vidim. Ako ima tamo raspored, kako da krene. Kad će da krene ovaj voz budućnosti? Sad ćemo da vidim to. Baš sam se nešto zamorio. Ne mogu više da živim u ovoj Srbiji. Moram da odem odavde. U budućnost. Jer neću u prošlost. Teško je. Srbija je teška. Da će doći vozovi na stanici. Evo, stigao sam na stanicu. Evo, sad je 15 do 5 na časovniku. Piše. E, zdravo, druže. Zdravo. Pa, koliko čekate ovaj voz ovaj za budućnost? Čekam. Čekam dobrih 31 godina. Strašno. I nema ga ni danas. Čekam. Pa šta, ste se razočarali? Pa, kako da sam razočaran kada čekaš 31 godina prokleti voz za bolji život, za bolju budućnost, za bolji svet, ono? Pa šta da radimo? Pa ništa, preostalo samo da čekamo. Vajda će ne ići. Ako budemo čekali, još, bit će još gore. Pa nemamo ništa drugo osim da čekamo. Moramo da čekamo. Nije to dobro. Koliko ti čekaš dugo? Ja, evo, ja došao ovde na stanicu i još čekam baš dugo. Znači preko 30 godina. Preko 30 godina. Pa šta misliš, da li će naići taj prokleti voz za bolji život, za budućnost? Da će doći. Pa čisto sumnjam. Posle 30 godina da ja toliko čekam i posle da me uništi život. Ja sumnjam da će uopšte doći ovaj voz. Pa ništa. Sačekat ćemo još malo, pa valjda će naići. Dugo nam ništa ne preostaje. Pa mogu... Da čekamo, a? Pa, da čekamo, šta ćemo? Šta drugo? Momci, šta čekate ovde? Šta radite? Čekamo ovaj voz za bolji život, za budućnost. Ma, batalite voz, ono. Hajde, ako hoćete, idemo zajedno peške. Lakše. Da, misliš da neće doći? Ma, i ja ga čekam 40 godina i ništa. Dok sami druže, ne uzmemo stvari, svoje ruke, džabe čekam. Znači, druže, znači džaba, ono, hvala tebi što si nam rekao. Ma ne vredi. Sjebali bi se. Ma idemo bre, pa dokle dogovorimo. Ne možemo više da čekamo taj voz za budućnost, kad nema budućnosti. Upamtite ljudi, mi smo budućnost. Ako budemo čekali, neće voz sam doći. Ako mi idemo, pa dokle stignemo. Moraš pešice. Ne vredi ti. Nažalost. Nažalost. Nažalost, moramo pešice ići. Ne vredi.